Poštovni gledalci televizije Mlava i naravno specijalne emisije Fokusiranje, evo nas u još jednoj prilici da vam poželimo dobroveče i dobrodošlicu u još jedno, 17. morao sam da proverim za svaki slučaj, 17. dakle izdanje emisije Fokusiranje za četvrtak 28. februar tekuće 2013. godine. Dakle, na samom smo kraju još jednog zimskog meseca, a na pragu onog najlepšeg godišnjeg doba proleća. I u tom smislu, dakle, ukoliko vas je možda uhvatila malo ona zimska depresija i ono neko neraspoloženje, gledajte da to što pre pobedite. Vi dame, malo ovako povedite računa što se linije tiče i da svi onako skupa spremni, dobro i orni, lepo raspoloženi, dakle, dočekamo proleće koje nam se ovako vrlo intenzivno bliži. Mi ćemo pokušati sa našom večerašnjom temom da nekako krenemo u susret tim nekim boljim, lepšim, vedrijim danima. Tema večerašnjeg izdanja emisije Fokusiranje, mislim da je zanimljiva, da će biti zanimljiva svima vama, nekako posebno možda malo mlađoj populaciji našeg auditorijuma. Tema će biti, mogu li ljudi koji su poreklom sa ovih naših podneblja i užim, a i u širem smislu te reči, kad kažemo naše, eto, mi pomislit ćemo prvo na Petrovac, a onda i uopšte na čitavu teritoriju naše Republike Srbije, pa i šire na teritoriju, dakle, ovog našeg Balkana, mogu li biti uspešni u svetu, mogu li te svoje kvalitete za koje mi neosporno posjedujemo, dakle, spadamo u kategoriju mimo onog neke naše urođene, da kažemo, narcisoidnosti, samoljublje i spremnosti da se hvališemo. Dakle, definitivno spadamo u kategoriju ljudi koji imaju potencijale, ali nekako kad dođe na red da se ti potencijali ostvaruju, negde pokazuju, tu negde mi imamo problem i obično se onako zadovoljavamo nekim sitnim stvarima i svedoci smo, mislim da svi imate u kući, u porodici, dakle, negde u okolini, primer nekoga ko je bio jako talentovan, za kome su svi prognozirali onako sjajnu budućnost, a da je taj neko otprilike negde ostao, da kažemo tako, neostvaren. I ja im čini mi se da imam večeras nekoga ko je isto tako naš komšija, prijatelj, nekome možda i rođak, jer tako, jedan momak iz našeg kraja koji je tako bio talenat, i koji je, reklo bi se, uspeo da te svoje mnoge talente ili koje je posjedovao, pa neke od njih, dakle, i da ostvari. Vaš večerašnji gost je gospodin Igor Zlatojev. Igore, Dobro večer. dobro večer tebi. Hvala na pozivu. Hvala tebi što si odazvao pozivu da budeš gost Uvek. emisije Fokusiranje. Ti si naš dragi gost, ovo je drugo ili treće Da, treći gostovanje, će, nije nema važno. problema. U svakom slučaju, dakle, kad god se za to ukaže prilika, i kad god si ti ovde u našem kraju, a mi Da. radimo ovakve slične emisije, ti si naravno uvek naš drag gost. Ja sam otprilike koncipirao kako bi emisija mogla da nosi neki oficijalni naziv, do toga sam došao onako u nekom neformalnom razgovoru koji Da. smo imali pripremajući ovu emisiju. Pa što ti kada, da li se slažeš sa onim konstatacijama koje sam izneo Apsolutno, to povodom ove je, emisije? mislim, to što ste rekli, to je apsolutno istina, da znači, postoji ta uzlazna neka putanja, ali to vrlo brzo dođe do nekog, do tog, znači, sagorimo mnogo mladi, uslovno rečeno, ili mnogo neiskusni profesionalno. I to je pre svega iz dva razloga. Prvo je što nemamo praksu, znači nije nas niko trenirao, drilovao, bukvalno vojnim tempom, da kaže, idi tamo, idi van svog grada, zemlja, mesta, nebitno šta već, idi van svog kontinenta, idi, budi godinu, dve, nebitno koliko, postani bolji čovek. A drugi razlog je nedostatak strateškog razmišljanja, koji je svojstven Balkancima kao narodima svim na Balkanu. Strateško razmišljanje nije nešto što mi, što opet nas neko mora da nauči. I zbog toga mi, nas, zbog toga naša, ne samo naša generacija, stare generacije isto, niko nije uspeo da, odnosno jako mali broj ljudi uspeo da dostigne neke velike nivoe, ili na globalnom nivou, ili na nekom nivou gdje su oni zadovoljni svojim životom. Jer ako pogledate u svojoj okolini, koliko ljudi je zaista zadovoljno načinom na koji žive. Ali Znači, svi imaju neke mehanizme, da kažem, samoodbrane, neke utehe. Nisam ja, krive su okolnosti, krivo je država, političke neke uređenje, poredak, obrazovanje, i ovako, to sve negde stoji, ali tako, ali to je odlika Evropljana, naročito istočnih Evropljana, da nalazimo opravdanja, tako. opravdanja i da kažemo i da nađemo, to naravno jesu realne prepreke, ali one su prepreke koje na jedan i drugi način mogu se zaobiđu. Ako jedan posao negde, probaj drugi, ako ne, napusti zemlju, radi. Mislim, to bar dok si mlad, te neke stvari mogu. Ja razumem, zemlja se raspala, ja razumem sve to i ja tu stariju generaciju mogu da razumem da je njima kasno da oni krenu život iz početka.
ali naša mlada generacija, zašto ne bismo žrtvovali 5 ili 6 godina života i da radimo teže, nego, odnosno napornije nego što ćemo ikad kasnije da radimo, znači bilo koje poslove. Ja dok sam bio u Americi, bio sam i radio sam i na fakultetu i kao administrativni radnik, znači u kancelarama, radio sam i u pošti, radio sam i kao izbacivač u klubovima, radio sam i kao domar jedno vrijeme jer je bio otvoren posao, pa mi su mi trebale pare od tog trenutka. Znači nema sramote u poslu, kad, ako se ukaže prilika, uzmi je. I to je neko razmišljanje, taj moment da kažemo imam cilj, meni je cilj da uradim to, to, to i to, ili da kupim to, to, to i to, treba mi toliko i toliko novca ili vremena ili ugleda ili šta već, idem strateški ka tome. I šta moram da uradim svaki taj korak naredni koji budu išao, uradit ću. E, to nama fali i to nas niko nije naučio. To je odlika Balkana i Istočne Evrope posebno. A da li se to uči, da li si ti to naučio u školama koje si pohađao ili je se to nekako negde pokupi usput? Pa mislim da je to kombinacija oba. Ja sam imao tu privilegiju i sreću da krenem prvo na fakultetu u Solunu u Grčkoj. Baš mi je velika stvar bila. Pre svega jer mi predmete koje smo imali, recimo, ne znam, američka istorija ili američka domaća politika. Znači, tu se prvi put dolazi u dodir sa tim nekim, da kažem, protestantskim vrednostima rada, etike, tog mentaliteta, ćuti i radi. Znači, samo radi i ništa drugo. I naravno, socijalno, jer ja sam na tom fakultetu prvom u Solunu imao privilegiju da budem u tom socijalnom krugu diplomata, ne znam, političara, ekonomista, poslovnih ljudi, žena i svega toga. I mnogo mi je to pomoglo socijalno da učim od njih i od profesora i od tih advokata raznoraznih, da ja učim od njih kako se ponašati u tom nekom svetu koji već nije prost, da kažem, da nije jednostavni radni svet, nego je to su već neki veći socijalni krugovi. Koliko je, sad ti si pomenuo, eto, činjenica raspad zemlje, pa jedna generacija, tako sad je nešto ni tamo, ni ovamo, i ja naprosto imam, otvaraš u tim svojim diskusijama gomilu pitanja, a evo, apropo ovog lobiranja, posljednje koje si pomenuo, koliko je možda činjenica da smo mi takvi kakvi jesmo, da nismo znali ovo o čemu ti govoriš, za posljedicu imalo to da se naša zemlja tako nesrećno raspala, bar što se nas, eto, Srba tiče. Mislim da je to veliki nedostatak kulture. Kad kažem kulture, pre svega mislim na mentalitet. Tu ste apsolutno u pravu. Srbi i, rekao bih čak možda slovenski narodi, ali čak ne i svi slovenski narodi, ne znamo da razmišljamo pragmatično. Znači, mi nemamo koncept toga da iz naroda se stvori podrška jednom pragmatičnom načinu razmišljanja koji se otelotvoljuje u nekom lideru, bio on, ne znam, kralj, bio predsjednik, bio maršal ili šta već. Znači, uvijek je taj neko koji imao vlast pravio ustav da njemu odgovara, da bi on ostao na vlasti i da ta njegova vlast nekako dolazi sistemski od uzgora, da ga narod nije zaista podržavao. Maršal Tito je tu verovatno imao najveću podršku naroda, paradoksalno, iako je on bio komunistički, po znacima navoda, diktator, odnosno autokrata. Mislim, to su neke paradoksalne stvari, ali osim toga u srpskoj istoriji nikad nije postojao lider koji iz naroda ima podršku za neke korenite, pragmatične reforme. Da shvati u kom vremenu Srbija živi, u kom okruženju se Srbija nalazi. To nam je falilo kao narodu generalno. Mi čak imamo jednu drugu praksu, da ljudi koji su imali neke ideje tako da su tragično završavali. Da, aludiram na kneza Mihajla. Da, premijera Đinđića, da. A to je taj nedostatak pragmatičnog razmišljenja kod Srba i, kažem, generalno balkanskih naroda. To je recimo tragedija velika. Da. Igore, da naši gledalci, pretpostavljam da je zaista ogroman broj ljudi ovdje iz Petrovca koji nas gledaju, dakle, u našoj matičnoj, naš mesto gdje se nalazi naša televizija, znaju ko si ti. Ali zbog svih onih drugih, pošto mi kablovskim signalom, a i na YouTube-u će imati prilike, ko zna ko sve da odgleda ovu emisiju, da ponešto kažeš malo o sebi. Ušli smo odmah ovako s neba pa u rebro, u sferu nekih političkih, pa da ne bude da mi to pričamo sad ovako bez veze. Ajde u nekoliko rečenica ispričaj nam nešto malo o sebi. Pa tu sam iz Mlavske ulice, najbolje ulice na svetu, iz Mlavske 12, najbolje zgrade na svetu. Odrastao sam u Petrovcu, roditelji su mi se stranali, su se nekako upoznali i tu su se doselili. Završao sam gimnaziju u Petrovcu, pa sam onda otišao na fakultet u Solunu 2 godine i prebacio se na Univerzitet u Mississippiju i završio sam političke nauke i istoriju sad u decembru, pre koliko je to, 2 mjeseca. To je nešto najkraće. Sveži onako diplomac, Univerziteta Mississippi. Da. Čestitamo na diplomi i pretpostavljam da ti sada kao većina mladih ljudi koji u završe fakultet i onako krećeš svo to neko znanje koje si naučio, koje si ponao, da negde praktično i primeniš. Kakve su tvoje ambicije, kakvi su tvoji planovi? Ja imam, napravio sam jedan polustrateški plan da imam prilike šta hoću da radim, da recimo radim godinu i pol dana ovdje na Balkanu i da onda odem da radim master program ili u Varšavi ili u Budimpešti.
jer to meni treba za moju oblast kojom se ja bavim, ili eventualno da odem nazad u Ameriku, ali mislim da mi treba malo pauze i malo tog evropskog duha, treba mi da, da sazrim kao osoba mi treba. Imam tu sreću da sam uspio da izgradim i da održim te veze koje sam imao ranije sa, ne znam, raznoraznim profesionalcima iz tog NVO sektora, iz političkog sveta, i sad polako hoću da te veze kapitalizujem i u tom smislu imam par prijatelja i kolega sa kojima radim iz Prištine, u našoj nevladinoj organizaciji koja se zove Međunarodno progresivno obrazovanje. Ja sam član upravnog odbora već 2 godine i sad aktivno radim sa njima na predlozima projekata vezano za žensko preduzetništvo, vezano za aktivizam mladih, ne znam, demokratizaciju društva, transparentnost institucija, istraživanje obrazovne politike, tako neke stvari koje su vezane, znači, pre svega za taj aktivizam na tom nekom najnižem nivou. To mi je, ima nas otprilike 7-8 koji radimo aktivno u toj organizaciji, preselit ću se u Prištinu, radit ću sa kolegama koji su iz celog sveta. To će da bude ono otprilike centralno deo naše večerašnje priče, dok ne dođemo do toga. Ajde još malo se držimo na tom tvom putu, mada kažem u nekom od prethodnih druženja, to postoji jedna vrsta rizika da ćemo sad možda malo da se porovimo na sve koji su gledali ona prethodne neke naše priče, ali prosto... Volio bih da čujem ponovo o tebi ili da čujemo ovako, mi koji te večeras možda prvi put slušamo, tvoje neke utiske o tim obrazovnim sistemima. Znači, ti si prošao kroz nas srpski obrazovni sistem, bio si u Grčkoj, u Americi. Da li si u Grčkoj bio kad je počela ova velika ekonomska kriza? Yes, tad sam otišao te godine, ja sam tog leta shvatio sam koliko ima sati i samo sam se spakovao i otišao sam u Ameriku. Imaš svoje prijatelje tamo, pretpostavljam, poznanike, šta kažu, kako i ne? Pa, mislim, oni kažu da to je odlika tih perifernih EU država, znači Portugal, Španija, Italija, Grčka i donekle recimo Francuska, da nema bede, znači nema tog opšteg raspada sistema kao što je bio to slučaj u zemlji bivše Jugoslavije, ali ima stagnacija, što je veoma, veoma opasno, mislim opasno, to je zastrašujuće za Evropljane, da nema konstantnog napretka, recimo Evropska unija kao regija imala konstantan napredak i odjednom Grci se sučeljavaju sa činjenicom da će narednih 12 godina sigurno biti potpuna stagnacija, znači ljudi koji imaju svoje poslove imaće ih, niko neće biti otpušten, ali ovi mladi koji dolaze niko neće od njih imati posao. Ali apsolutno niko, ne postoji prostor za otvaranje novih firmi jer im je PDV čini mi se na 23%. Porez moraju sad svi da plaćaju, godinama su svi izbjegavali plaćanje poreza i sve to dolazi na naplatu. Tako da je Grčka u opasnim problemima, ali pre svega zbog toga što ta mlađa generacija ne može da uđe fizički na tržište rada jer ovi stariji ne izlaze dovoljno brzo. I sad se produžavaju, znači, godine sa 52 godine do penzije, sad je na 54 pa će ići na 60 i tako dalje. To su veliki problemi sa kojima se grčko društvo suočava i meni je, i ja iskreno ne bih htio da živim u Grčkoj trenutno baš sad, osim naravno ako to nije neki posao idealan. E sad, pričali smo o obrazovanju, da se vratimo na obrazovanje. Koje su to neke razlike, znači prošao si kroz naš, bio si u tom grčkom sistemu, obrazovnom sistemu, potom u američkom, sad pominješ Prištinu i opet u kontekstu obrazovanja. Koje su te neke sličnosti, a koje su ipak razlike za sva ta podneblja, za sva ta mesta? Sličnosti mislim da su, da svaki sistem shvata da će matematičko obrazovanje, znači obrazovanje iz oblasti matematike, fizike, hemije, tih nauka, inženjerskih nauka, biti sve više i više važnije, naročito zbog toga što se ekonomija globalizuje. Izvinjavam se, to sam primetio sada u Grčkoj sam primetio, da ka tome se ide, Amerikanci masovno ulažu pare u programe za matematiku i sve to i nekako čini mi se da u Srbiji postoje već taj mentalitet da su sigurni, znači da je najbrže tržište u IT industriji, znači fakulteti poput matematičkog ETF-a, ne znam, elektronskog, tako ti fakulteti koji se bave inženjeringom, oni su najprofitabilniji trenutno. I mislim da je to neki globalni trend, da su zapadne zemlje, a ja smatram Srbiju u toj zapadnoj sferi, jako još uvijek formalno nije, da smo svi mi prepoznali da mora nešto da se uradi jer nas istok sustiže previše brzo. A razlika naravno ima puno od toga da Amerikanci ne stavljaju naglasak na učenje jezika, stranog jezika, do toga da recimo u Srbiji, što ja smatram da Srbija ima možda i najbolji lingvistički program možda ne u Evropi sigurno, ali na Balkanu možda ima najbolji, da su u Srbiji, ne znam, od prvog razreda osnovne krene sa stranim jezikom. To je genijalno. To je recimo, to je bilo moje sledeće pitanje i zahvaljujem ti se što si ga otvorio. Znači, to je nešto što si primetio kao afirmativno i plus, recimo, što se našeg obrazovnog sistema tiče. Šta je to što bi još izdvojio kao pozitivno, a šta je ono što je problem u našoj? Osnovne škole mislim da su nam besprekorne. Naravno, ne pričamo o svim osnovnim školama, ja pričam naša Bata Bulić, smatram da je škola vrhunskog ranga, da može kao osnovna škola da se poredi sa najboljim svetskim školama bez problema. Jer tu je ta
taj, znači postoji ta kultura tog opšteg obrazovanja, znači šire se toj deci poglede na svet i dozvoljava im se da rašire krila i da rade šta hoće u tom smislu nekom, da nađu sebe. A u isto vreme se prepoznaju i talenti apsolutno, za određene oblasti. I postoje već od osnovne škole, recimo to je šta, šesti razred, čini mi se, ili peti, postoje taj regionalni centar za talente gde oni idu i ja sam bio u njemu isto, znači takmiče se, postoje takmiče matematika, fizika, hemija, engleski, francuski, ruski postoje. E, tu je negde gde znači, đak može da dođe do izražaja i da prepozna sebe i svoje snage. To je, mislim, da nam je sistem osnovnog obrazovanja genijalan. Sa druge strane, u Americi je to potpuno obrnuto i u Americi se sve negde do osmog razreda radi taj neki uvodni deo koji ne može se porediti sa evropskim, naravno sa srpskim, po količini znanja koju ta deca upiju. Na nivou srednje škole mislim da dolazi do nagle promene i da tu je veliki, veliki problem Srbije. Čak nije ni na to fakultetsko obrazovanje, nego je na srednjim školama je ogroman problem zato što je... To što ti pričaš, to upravo potvrđuju ovi PISA testovi koje se često pominju, jer učenici mlađih razreda osnovne škole su prokazuju nadprosečne rezultate, svršeni osnovci su negde na proseku, a svršeni srednjoškolci su i dalje ispod proseka. To je veliki problem. U Americi, recimo, mogu da biraju koje predmete hoće. Znači, postoje klase predmeta društvene nauke, ne znam, matematika, znači matematika, prirodne nauke, ne znam, jezik mora da uzme jedan, a doduše oni dosta kasno uzimaju jezike i ne znam, imaju po dva izborna predmeta na semestru. Znači, oni imaju samo šest predmeta po polugodištu, 12 u toku godine i njima je raspored isti svakog dana, mnogo su rasterećeni i mogu već da krenu da se fokusiraju. U srednjoj školi kod nas, znači, i dalje postoji ta ideja, samo da, znači, ne postoji više van nastavne aktivnosti, jer na nivou srednje škole toga u Srbiji nema, ili ima sve manje i manje. A količina znanja se povećava, ali je sama funkcionalnost tog znanja, ne postoji to, je funkcionalnost toga. Mislim, to je i normalno na fakultetu, to je već posledica toga što na nivou srednje škole u Srbiji, recimo, ne postoji adekvatna priprema, adekvatno da se zainteresuje u đaci, da im se olakša i naravno radi se po sistemu po kom je rađeno 90. godine ili 80. ili... To čini mi se da je to ključno. Da. Koliko je to, sama ta činjenica, problematično što se našeg obrazovanja tiče, i koliko imaš utisak da je to, da je negde taj naš obrazovni sistem odgovara nekim tim novim zahtevima, da li prepoznaje to novo globalno tržište, ove procese, znači... Da. Globalne ekonomije o kojima se... Ne mogu da pričam o celom univerzitetskom sistemu u Srbiji, ali mogu za par fakulteta da kažem da ne prepoznaju uopšte. Mislim da nam je fakultetski sistem katastrofalan, da bi morao da se menja. I katastrofalno je što kao zemlje imamo samo 6,5-7% ukupne populacije koja ima fakultet. To je katastrofalno niska brojka. Zemlje Evrope, zemlje, ajmo da kažemo, Evropske unije koje su nam direktno u okruženju imaju od 13 pa na gore. Norveška i Danska imaju tipa 37, pa čak i Amerikanci imaju 30, ne znam, 4. Najveći u Evropi je verovatno tu nekde oko 40% stanovništva ima fakultetsku diplomu. To su ogromni procenti i mi to nikad ne možemo da stignemo. Ali ono što je zabrinjavajuće da imamo duplo manju stopu od okolnih zemalja. To su realni problemi. Da ne pričamo o tome da je znanje koje se dobija na univerzitetima, recimo, ne znam, funkcionalno, odnosno nije nefunkcionalno je, dobijamo nefunkcionalno. Gomila je na činjenica neke koje su potpuno neupotrebljive. Da, mislim, to je ono, uči, zašto, ne znam, ne postoji ideja praksa, univerzitet u Beogradu se konkretno, znam provjereno, ne trudi dovoljno da studentima obezbedi neke prakse, ne trudi se dovoljno da stvori taj koncept neplaćenog staža. Znači, dok se ide na fakultet, rasteretiš ga sa gradivom, ali mu sa druge strane daš posao. Znači, on ili ona radi, lupam, 10 sati nedeljno u firmi za uvoz i izvoz ili ne znam u čemu radi, ne znam, asistent prodaje u Tempu, u Maksimu, nebitno gde, i on već stvara, on, ona već dobija neku predstavu o stvarnom životu. Umesto toga, on, ona mora da provede svih, recimo... I priliku da primeni ono teorijski predaučeno. Da, apsolutno, i da raširi svoje socijalne mreže. I umesto toga dobijate omladinu koja provede, recimo, 40-50 sati nedeljno, koja mora da uči, zato što mora da uči. Po tom automatizmu, zašto učiš? Da ja odem sad u Beograd, da pitam, da odem na ekonomski fakultet ili na pravni, zašto učiš? Niko neće mi kaže zato... Da položi ispit. Da položim ispit. Ok, a šta je tvoj plan dalje? Da dobijem diplomu. Šta je tvoj plan dalje? E, tu ne znaju, jer nemaju prilike da vide šta im je plan dalje, jer jednostavno nemaju prozor u stvarni svet. Njihov svet se završava izlaskom sa pravnog, ekonomskog ili filozofskog fakulteta. To je to. To je kraj njihovog sveta i ja to razumem. I to je katastrofalno depresivno. Ali jednostavno tako je kako je, bar u... Mislim da je, pošteno se kaže da je tako na cijelom Balkanu. Sa izuzetcima, naravno.
A šta je ono što pomenuo si Ameriku i tako, šta je ono što bi eventualno u njih, to tu postoji taj pragmatizam koji si da, pomenuo kao jako izražen, dakle ono ta sve, a šta je ono što, je koji, što si kod njih recimo možda uočio kao problem? Pa konkretno imaju manje predmeta koje moraju da uzmu u toku godine, znači opet biraju se predmeti iz klasa predmeta, predmeti sami imaju manje, mnogo manje zahteve, ovaj, ne za prolaznost, za prolaznost su zahtevi relativno veliki, ali za te neke najveće nivoje akademskog uspeha mnogo su manji zahtevi nego kod nas. Ono što je velika prednost jeste da i profesori rade potpuno posvećeno da nađu ovaj staž. Ja sam imao neplaćeni staž, radio sam dve političke kampanje. Jednu za državnog, kako se kaže, blagajnika, drugu smo radili za kongresmena lokalnog. Tako da, mislim, to su neke stvari koje su mene profesori povezali sami. Dalje, naši svi šefovi katedre konstantno dovode firme na kampus, dovode, ne znam, te razno razne predstavnike konzorcijuma, osiguravajućih kuća, da vide ko je dobar ljudski kapital, da ih automatski zapišu i kažu ti si dobar, a zašto ne bi došao da radiš kod nas, lupom, u Memphis ili u Jackson, da radiš možda za leto 2-3 mjeseca, platit ćemo ti, ne znam, stanarinu i eventualno nešto za hranu, a svi ostali troškovi su tvoji. Mislim da bi u Srbiji takav sistem zaživio, zašto ne bi, recimo, neko ko je iz Beograda ili iz lupam Niša, studira u Beogradu, da ode da radi 2 mjeseca kad nema nastavu, da radi, da stažira za, ne znam, svi slajni ili šta već postoje u Novom Sadu, a da mu oni plate stan i da mu daju možda neki sitan džeparac. To bi zaživjelo, ali to jednostavno ne postoji navika. Sistem nije stvoren da tako motiviše firme, da ih stalno zove, da im dosađuje bukvalno, da dosađuje velikim firmama i kaže, ljudi, vi ste lupam NIS, dođite na naš rudarsko-geološki, uzmite ljude da vam rade staž za leto. Nebitno, to je vama besplatna radna snaga, a njima u radnu biografiju da su radili 2 mjeseca. Ta ideja još uvijek nije zaživjela u Srbiji i to je veliki problem za, u smislu radnog tržišta rada, jer, kažem, imamo gomilu ljudi koji izlaze sa fakulteta, a koji nemaju primenljivih sposobnosti. Igore, jedno pitanje za tebe onako potpuno, onako da kažem malo možda i indiskretno, ali eto, sasvim direktno reći ću. U daljem toku priče često ćemo imati priliku da pričamo o tome, da onako po neka kritička nota dođe na račun recimo nekih stvari kako se ovdje radi kod nas u da. Srbiji, u najširem smislu te reči, pominjat ćemo, dakle, tvoj boravak u Prištini, te da. Dakle, Kosova. Pre nego što uđemo u tu temu, ja bih te zamolio da kažeš nešto, listajući malo pripremajući se ovo za emisiju, posjetio sam se neke tvoje citata, da tako kažemo, Tvenovih, ako se ne varamo, to o patriotizmu. Da. Šta je to za tebe patriotizam? Patriotizam je za mene voleti ono odakle dolaziš i voleti najbolje u svom narodu, ali u isto vrijeme kritikovati nedostatke svog naroda više nego što to mogu tvoje komšije. To je pravi patriotizam, jer kritika je odraz ljubavi. Ja ako volim... Da li ovdje je to tvoje shvatanje patriotizma? Da li je ono dominantno? Ne, apsolutno ne. Kako se ovdje, u Srbiji, šta se ovdje smatra patriotizma? I to je razumljivo. Ja razumem da je u Srbiji manifestacija, svaka manifestacija kritike, odnosno svaka kritika ka nečemu, društvenom ili političkom ili istorijskom, nebitno čemu, se smatra kao manifestacija antipatriotizma i izdaje neke i... Biva anatemisana, onako... Mislim, narodi Balkana generalno vole da im se povlađuje. Ne vole iskrenu kritiku, čak i ako ona dolazi od nekog iz našeg naroda. I vole da povlađuju, to je valjda malo ostatak turskog nekog. Pa, verovatno, ne znam, to stvarno već nisam dovoljno, nemam razumijevanje zašto, ali mislim da je tako, da Balkanci nisu navikli da im neko potpuno pragmatično kaže nisi u pravu, ili smatram da nisi u pravu, a to da li se ti slaže sa mnom potpuno nebitno, ali to je moje mišljenje i ostavi me da budem takav kako sam. Pa čak i ako sam u krivu. To je ovaj problem balkanskih naroda generalno, ali eto, pošto sam Srbin, ja to mogu da kažem ovaj, da... Pitam te to iz sljedećeg razloga. Ovih dana se na relaciji Beograd-Priština vode različiti pregovori na nivou ima predsjednika, na nivoima premijera, na nivoima raznih radnih grupa. Tu obično uvek mora da bude neki medijator iz Evropske unije, da li je to gospođa Catherine Ashton, da li je to neko treći, nije važno, ali neko tu mora da se nađe. Ti komuniciraš sa svojim kolegama i prijateljima iz Prištine, da. Imate li vi medijatore, imate li... Kako ide to? Ali mi je razlika u tome da većina nas ima obrazovanje koje nije balkansko. Ja konkretno imam taj dodiplomski status, taj bachelor imam, zaradio sam ga u Americi, moj kolega Fitim i on isto. Kolega Ervin i ova Janet, oni su, doduše imaju doktorat, oni su Kanađani. Tako da, jedan dečko koji je iz bivše Jugoslovenske republike Makedonije, on je doduše završao ovaj u Tetovu, ali u Tetovu je privatnik koji je rađen po tim zapadnim standardima. Tako da ja mislim da možda ima samo dvoje ili troje u timu
koji su zapravo završili te balkanske univerzitete i koji imaju taj balkanski način razmišljanja u poslovanju. A svi mi ostali potpuno razmišljamo ono, te marginalne koristi. Znači ja šta mogu da uradim s tobom da meni i tebi bude bolje i tom nekom procesu da pomognemo. A nemamo mi problema te prirode jer mi nismo opterećeni tim balkanskim buretom barutom. Mi radimo u njemu. Ti si prošli u onom našem prošlom susretu pre nekih 2-3 godine kad smo se videli, kad smo pravili, snimali neku emisiju, ti si ovaj, to je bio neki, čini mi se, tada tvoj prvi odlazak do Prištine. Da. U međuvremenu si, pretpostavljam, bio nekoliko puta, sad planira ponovo sledi novi odlazak tamo, ovaj put za neki malo duže, za malo duže i neki malo ovako zbiljni profesionalniji aranžman. Možeš li da nam kažeš o čemu se to radi? Naravno, ja sam već 2 godine u upravnom odboru NVO koja se bavi obrazovanjem i tom obrazovnom politikom i aktivizmom mladih. Zove se Međunarodno progresivno obrazovanje, sajt nam je www.ipeks.org. Ko hoće neka pogleda. Radili smo 2 publikacije, jedna je kako biti bolji nastavnik, odnosno učitelj, i druga je bila izazovi reforme obrazovnog sistema Kosova. Dalje, radili smo projekat koji se bavi zelenom inicijativom mladih, znači mlade naučiti o vrednostima volonterskog društva, o tom takozvanom učenju kroz službu, i na kraju su oni posadili 100 sadnica drveća na Grmiji, to je park u Prištini. Radili smo dalje školu građanskog aktivizma, znači postavili su moduli, znači prvi čas je bio, ne znam, to je, taj projekat je trajao tipa 3 meseca, ne znam, jedan vikend je bio posvećen demokratizaciji društva, drugi izgradnju institucija, treći vikend je bio posvećen manjinskim pravima, četvrti vikend je bio posvećen, što je to još bilo, ljudskim pravima u kontekstu žena i te religijska prava i tako dalje. Tako da svaki vikend je bio posvećen nečemu i oni su naravno imali veliku aktivnost gdje su izašli na ulicu i imali su jedan pano i oni su, znači, crtali su kako vide svoje društvo. Pa su neki vidjeli kroz ljubav prema svom društvu, kroz ljubav prema porodici, prema djevojci, prema ženi, nebitno. Neki su vidjeli kroz religiju, znači crtali su svoje vjerske objekte, citirali su možda nešto iz svojih omiljenih knjiga. Neko je svirao muziku jer on vidi društvo kao kroz taj neki umjetnički, tako da. E, to su neke stvari čime se naša organizacija bavi. Da li su ljudi kojima si tamo držao predavanja znali o te seminari, tako da li su znali odakle dolazi? Apsolutno da. Interesantno je, uvijek je bilo interesantno jer ljudi iz Metohije, iz okoline Peći, Srbice, Đakovice, uvijek su oni gledali sa podozrenjem, dok iz Kosovskog Pomoravlja su potpuno, valjda zbog tog velikog prisustva međunarodne zajednice, oni su baš ono bili potpuno prijatno iznenađeni, čini mi se tom činjenicom da ja kao Srbin, ja se deklarišem kao Srbin, nemam potrebe. Mislim, odem u Prištinu, čitam večernje novosti na ćirilici, nemam potrebe da se krijem ni od koga. Ali da, ti ljudi iz Metohije uvijek su bili podozrivi i sumnjičavi prema tome ko sam ja, šta radim. A osim te podozrivosti, jesi imao ikad neki problem, neku neprijatnost, nešto ovako? Onako? Lično nisam, ali ja znam kako da se, mislim da pričamo realno, u Prištini je veliki grad, 600.000 ljudi, ali uvijek mora čovjek da se pazi gdje ide, šta radi i sa kim je. Kad recimo, ne znam, idem van Prištine, to su ovako, su manje mesta. U Prizrenu recimo nemam problema nikad. Mislim, Prizren je miješan grad, to se više i ne zna ko je šta, ali tamo se isto ne trudim se da se zadržim, ali recimo već u Južnoj Mitrovici, na primjer, moram da ako sam sam, ako idem, baš ne moram da dam svima do znanja da sam Srbin. Jer uvijek će da se nađe neko ko će da ili da mi dobaci nešto. Do duše, do sad nisam imao problema, ali verovatno zato što znam koje su granice tog nekog, da kažem uslovno, normalnog života jednog Srbina na Kosovu u tim urbanim sredinama. U seoskim sredinama to je već potpuno druga priča. E, dobro, i to je naravno nešto što pretpostavljam da bi našim gledalcima moglo da bude zanimljivo. E sad malo da skrenemo sa tog nekog tvog poslovnog sveta, tvojih obrazovanih kolega. Kako ti vidiš tu sredinu dole? Mi je ovdje vidimo onako kroz neke medijske prizme, to često ume da bude poprilično iskrivljena slika. Koliko god se moje kolege novinare trudili da objektivno informišu, ali mi zaista ovdje imamo, opterećeni smo i tim nekim nasljeđem istorije prošlosti, zaista nekim velikim onako i nezaraslim ranama, da tako kažemo. Pretpostavljam da su i oni što se, dakle, naše priče tiče. Kako ti vidiš to njihovo društvo, da tako kažem? To je pretpostavljam da je u pitanju jedna patriarhalna zajednica, ono nerazvijenija u ekonomskom smislu. Apsolutno, da. Znate kako, znači mediji koji stvaraju sliku o Kosovu, oni delimično nisu pravo, ali delimično i jesu. Jer na Kosovu generalno i dalje postoji trenutno, znači sad, nošeni pobedama nad, ne znam, Međunarodnom sudu pravde, puštenje Haradina i dozvolit ćemo da se bave politikom, Agim Čeku isto generalno, on se bavi politikom aktivno. Tako da to su realno pobede kosovskog albanskog življa koji on doživljava sad kao neku
poziv da ide dalje. I zato se sad iz recimo i Tirane i sa strane samopredeljenja Aljbina Kurtija čuju pozivi za Veliku Albaniju i tako dalje. I čak je sekretar John Kerry, državni sekretar Amerike, morao da kaže... Dobili su packe malo. Da, ali to je već nešto... Znači, tu su mediji konkretno u pravu. Ja mislim da zaista u nezanemarljivom delu albanske populacije na Balkanu postoji projekat Velike Albanije, ali konkretno u urbanim sredinama na Kosovu smatram da postoji i veliko razumevanje zašto je sekularizam jako bitan za razvoj društva. Recimo sad, posle 13-14 godina prisustva Amerikanaca u Prištini, lupam u Prizrenu, postoji razumevanje da apsolutno mora društvo da se sekularizuje i da bude potpuno građansko društvo, jer samo je to put ka nekoj, ne samo Evropi, Evropa kao Evropa je nebitna strukturalno, ona je bitna konceptualno, šta znači biti evropljanin. I mislim da kosovski Albanci to razumiju bolje od bilo kog naroda na Balkanu, da moraju da budu građansko društvo i da podhitno moraju da promene svoje stavove. I s tim u vezi je bilo pre par nedelja prva gej diskusija je početa u Prištini, prvi put su ta gej prava pokrenuta i tu je naravno samopredeljenje Aljbina Kurtija ušlo i prebilo sve aktiviste tog panela, jer oni su, jel te, veliki muslimani sad jednom, a do jutra su bili svi bili komunisti. Tako da to su neke stvari i to su realno velike probleme sa kojima se kosovsko društvo suočava, ali mislim da postoji to osjećanje da mora da se sluša svet i da mora da... I to je recimo velika prednost albanskog naroda kao konzervativnog i patriarhalnog, što oni znaju da slušaju svet. Da li sebe, svoju nevladinu organizaciju koju sa kolegama to činiš, je li tako? Uh-huh. Da li vidiš eventualno kao neku vrstu, ajde tako da kažem, moguće veze i spone u nekim daljim dešavanjima? Jer proces koji je sada krenuo, ne treba biti preterano pametan da znamo da će se pod ovim ili onim pritiscima dalje razvijati i tako dalje. Vidiš li tu možda neki prostor za neki malo ozbiljniji aranžman da ajde da bude maksimalno precizan koji u nekom datom trenutku više neće biti nevladin? Apsolutno. Mi smo sad podnali sertifikaciju da budemo akreditovani, to je takozvani SALTO program, da budemo akreditovani od strane Evropske unije da budemo organizacija koja radi razmene učesnika, recimo da šaljemo učesnike iz Prištine ili iz teritorije Kosova, da šaljemo u, ne znam, Belgiju na neke volonterske projekte, tipa opet sađenje drveća, ne znam, čišćenje zamkova, znači to neko učenje u istoriji te zemlje domaćina kroz službu, kroz volonterizam. I mislim da će u nekom momentu te nevladine organizacije, a zašto ne i naša nevladina organizacija koja radi u Prištini, znači naš IPE, zašto ne bi bio jedna organizacija koja pokrene prvi put razmenu đaka ili studenata, konkretno tih projekata službe volonterizma između Beograda i Prištine, zašto ne? Mislim da će takvih organizacija biti sve više i da će njihova uloga samo rasti u tom nekom smislu prevazilaženja tog inicijalnog osjećanja poraza koji će postojati na našoj srpskoj strani. On već postoji, mi shvatamo da smo izgubili bitku i rat, ali to će tek gorko da nas udari kad... Ja mislim, ne ova vlada, nego ova vlada koja dolazi posle premijera Dačića, znači nakon ovih narodnih izbora koji najverovatnije idu na jesen. Mislim da će Srbija priznati punu nezavisnost Kosova, kao što je bio slučaj sa Hrvatskom. Igore, da nešto sam sad htio da te pitam. Mi ovu emisiju snimamo nekoliko dana, u terminu nekoliko dana pre nego što će ona se emitovati, ali dakle u ovim danima kad naši gledaoci budu imali priliku da gledaju emisiju, bilo premijerno, bilo nekom od repriznih izdanja, ti ćeš nekoliko dana ponovo biti dole u Prištini. Da. Koji je povod ovog tvog sada odlaska? Konkretno je fond za razvoj, odnosno liderski, fond za razvoj programa liderstva u jugoistočnoj Evropi, to je program koji postoji u okviru Evropske unije. Oni su raspisali konkurs za pisanje eseja, radova na temu položaj, odnosno poboljšanje položaja žena u tržištu rada Balkana. I verujem da su ostali učesnici pisali da su koristili ideje, potpuno evropske ideje poput, ne znam, zakona da određeni broj žena mora da radi u firmi, da bude u parlamentu itd. A moj pristup je bio potpuno preduzetnički. Znači, uzeti određenu grupu žena, mladih, starih, nebitno, tipa 30-35, i dati im veštine od toga, znači da razumiju šta je, izvinjavam se, tržišna ekonomija, šta je mikroekonomija, šta je makroekonomija, kako funkcioniš u centralne banke, kako funkcioniš u kamate, kako funkcioniš u krediti, dati im znanje, onda u saradnji sa, recimo, Evropskom unijom ili vladom te države ili teritorije gdje se održava, nebitno, recimo, konkretno, ajmo da uzmemo vladu Kosova, na primjer, ili
te njihove banke, da se tim ženama daju privilegovani krediti koji bi bili subvencionisani od strane vlade, Europske unije ili bilo čega, da bi njima, ako je lupam kamata na startup kredit 23%, da njima bude recimo 14%. Tako da bi se automatski osnažila ta mreža ženskog preduzetništva i dokazano je statistički da žene pametnije raspolažu kapitalom, pametnije raspolažu parama za investiranje, pametnije raspolažu profitom, jer više ulažu u reproizvodnju, a manje ulažu u same troškove firme, odnosno manje troše na neke tekuće stvari. Tako da to je koncept koji sam ja predstavio, taj koncept već postoji u Bangladešu, postoji u Keniji, u Tanzaniji postoji preko tih programa mikrokreditiranja i mikrofinansiranja. Znači samo te iznose treba, ne znam, duplirati ili povećati 3-4 puta, znači povećati na neki veći nivo jer na Balkanu ne postoje znači prijetnje po život, nego je to bitno znači da žene izađu iz tog nekog patrijarhalnog sistema. Taj koncept radi u ostatku nerazvijenog svijeta, mislim da bi radio i na Balkanu i zato sam ja pozvan da u finalu tog takmičenja prezentujem rad 1. marta u Prištini, ne znam, tu je neka glavna nagrada, nekih 150 evra. Toga da ne bi mi to loše došlo do tih 150 evra, zašto da ne, ali to je znači ta stvar opet, znači razvijem se kao čovjek, kao profesionalac, razvijem neke svoje mišljenje i što da ne. A inače, u nekom daljem, ozbiljnijem, dakle, radu, naravno ne aludiram sada da je ovo neozbiljan rad, ali nekom ono profesionalnom tvom, dakle, daljem angažovanju, šta će ono biti najdirektnije čime ćeš se ti baviti i da tako budem precizan, ko će biti tvoj poslodavac, da tako kažem? Moj poslodavac, nadam se da sam budem svoj poslodavac. Nadam se da imam, pošto otvorit ćemo i firmu za konsultantske usluge u oblasti obrazovanja, da sam budem svoj gazda, da mogu sam da radim, jer to je moja firma, ja sam uložen u nju i financijski, i emotivno, i profesionalno, da mogu sam s tebi da stvaram poslovne prilike, konkretno za taj konsultantski posao ili da radim tu našu NVO, da živim i od toga. Tako da ne bi mi bilo prijatno da zavisim od bilo čije političke ili politikanske moći ili tog trenutnog politikanskog hira, da li ja radim na određenom mjestu u tom sistemu, recimo da radim lupam za Skupštinu Srbije ili ne znam, da radim u vladi ili tako nešto, na bilo kom mjestu, ne znam, savjetnik vam onamo, jer danas jesi, sutra nisi. Dođe nova partija, apsolutno počisti sve, nebitno da li si ti profesionalci ili nisi, mislim, to je, deo si te partije, prijatan ti dan. Tako da, eto, ne vidim sebe u tom formalnom sistemu bilo koje zemlje na Balkanu, ali vidim sebe u tom NVO svetu, nadam se na nekom većem nivou kroz par godina i vidim sebe u tom svijetu privatnog preduzetništva. Sad se vraćamo ponovo na onu temu, ti si pominjaš to, otvaranje firme, dakle, što je to, zašto je, i pominješ te kontakte, često pominješ, dakle, to, eto, stvaranje kontakta, kapital, ti si mlad čovjek, znamo se i ovako privatno, ja sad onako slučajno, eto, znam da ti nemaš ne znam koja materijalna sredstva, pa kad pominješ reč kapital, na koje ti to resurse misliš kada pominješ, ono, eto. Na ljudske resurse, pre svega, znači na taj socijalni kapital, to što je, recimo, na zapadu, to čak ne na cijelom zapadu, nego u tom anglosaksonskom, recimo, da kažem, protestantskom delu sveta, postoji ideja socijalnog kapitala. Znači ja, moje ljude koji, mi sad imamo dovoljno para da otvorimo firmu recimo, ali nam trebaju mušterije, razumijete? I nama trebaju recimo strane vlade, agencije koje njima treba da se uradi istraživanje i mi se pojavljamo kao konsultantska kuća koja može to istraživanje da iznese na najbolji mogući način. Jer imamo 2 doktoranta, 4 magistra itd. itd. Mi se tu pojavljamo i tu dolaze do izražaja naše veze, da kažem, odnosno naš socijalni kapital, naše mreže, koga znamo, koliko ih dobro znamo, da li oni veruju to što mi možemo da uradimo, jer potpuno nebitno da li ja nekog znam, da li ja znam, ne znam, 25 poslanika u Skupštini Crne Gore ili tih 25 poslanika znaju i veruju u moje sposobnosti da uradim nešto ako treba da se uradi u tom smislu konsultantskih usluga. Tako da tu mora da postoje znači i znanje, znači znanje koje ja mogu da primenim, da ja zadovoljim potrebe mogu. I to je otprilike ključna razlika između onoga što je ovdje manje više već postojalo, ono sistem veza, ja tebi ti meni nepotizma neko koji je ovdje bio onako. I tu postoje razlika između nepotizma i socijalnog kapitala, jer nepotizam se bazira na porodici i na tom nekom favoritizmu bez osvrta na te neke stvarne veštine, a recimo sistem koji već postoji u Americi i u tom zapadnom svijetu jeste, znači ja ti dam prvu šansu zato što znam te i verujem tebi više nego nekom potpornom strancu, ali ti moraš da opravdaš moje očekivanje, inače moj šef mene udari po ruci. Ja dobijem packu, a to ja neću. Ja sam sebi bitniji od tebe. Znači, mi možemo da radimo sve dok imamo obostrano koristan odnos. Ja mislim da je to sasvim korektno i mislim da ćemo u Prištini imati dobro plodno tle za tako nešto, jer mlađa generacija razmišlja tako.
baš zbog tog velikog prisustva međunarodnih snaga koji su tu već, evo, 14 godina skoro. E sad, ajde, ti ćeš, bavit ćeš se time čime ćeš se baviti, naravno na profesionalan način, zarađivat ćeš od toga, a ja ću malo da kažem da zloupotrebim činjenicu da si večeras ovde naš gost i ja te molim sada da se ovako fokusiramo u duhu, dakle, naziva naše večerašnje emisije na mlade ljude koji nas gledaju. Ja sam rekao na početku u onom uvodnom delu emisije da bi to specijalno njima moglo ova naša večerašnja priča da bude zanimljiva i interesantna. Šta ti, onako je besplatno, naravno, nadam se da će biti tako. Molim te, obrati se mladim ljudima ovdje u Petrovcu i šire, šta ti njima direktno možeš da posavetuješ, imajući u vidu zemlju u kojoj žive, obrazovni sistem u kojem su, šanse za zapošljavanje, šta mlad čovjek koji ima malo želje i volje da radi na sebi, ambicije i kvalitete neke onako, šta bi ti posavetao, dakle, mladim ljudima? Moj glavni savjet je ukoliko je neko u mogućnosti da se obrazuje, da se obrazuje. Ukoliko nije, moj savjet je da radi, ali da radi bukvalno sve što može. Znači, ako završi fakultet i recimo 2 godine čeka na posao... Čekaj, ti si ovdje jeretik, izvini, da rade poljoprivredu ovako... Poljoprivreda je... Vidimo imanja neobrađena... Ne, poljoprivreda je nešto što jako sporo donosi profit. Ono što malo brže donosi profit, recimo ako već žive u gradu ili ne znam, u bilo gdje sa svojom familijom ili sa prijateljima, ako već 2 godine su recimo nezaposleni, imaju diplomirane ekonomiste, a nemaš posao, radi kod Kineza. Radi kao kasir u prodavnici, radi, ne znam, snimaj svadbe i veselje krštenja, slikaj, nauči da rukuješ fotoaparatom. Siguran sam da neko od ovih fotofirmi u okruženju kad dođe jesen, njima trebaju te zgaroše koji bi išli na terene snimali svadbe. To su neke stvari koje fakultetski obrazovan čovjek na Balkanu sebi ne bi dozvolio. Ali ja sam rekao, mislim, ja sam radio sam od političke kampanje, znači bio sam zamjenik menadžera jedne političke kampanje za tog kongresmena, do posla domara, jer su mi trebale pare. Razumijete, to su neke stvari to su vrijednosti koje mi još uvijek nemamo. I to je moj savjet omladini, mojim vršnjacima, jer ja sam imam 23 godine, da radimo šta god možemo. Jer sad dok smo mladi, prioritet je kapital, odnosno, znači, pare su prioritet. Prioritet je radno iskustvo i potpuno je nebitno kako se ono stiče. Ako ništa u tom okolini nije moguće, mora da se ide van zemlje. Znači, emigracija mora da postoji. Pa van zemlje raditi bilo koji posao. Voziš kamion, radiš kao obezbeđenje u noćnom klubu, što sam ja radio. Bilo što, mislim, pa apsolutno je nebitno, ali je bitno da se radi nešto. I u tom kontekstu pretpostavljam da je savjet da se uče strani jezici. Apsolutno, da. I zato je bitno što u Srbiji postoji taj rani program učenja stranih jezika koji sad već kreće, recimo, u vrtiću. Italijanski pa se on razvija, na primjer, do, ne znam, srednje škole. Đak u Srbiji realno može tečno da priča italijanski. I zato je bitno roditelji da guraju svoju djecu, da koriste svaku akademsku priliku i da se ne zadovolje time, recimo, ako kažu pa nije moj sin za školu. Ne, on jeste za školu, samo što to još uvijek ne zna. Nije dovoljno drilovan. Drill je stvar svega. Ja, recimo, sebe drilujem da učim nove jezike. Drilujem sebe da razmišljam sve više i više strateški, jer nisam odrastao u takvoj kulturi, ali vidim koje su prednosti. Tako isto savjetujem i mojim vršnjacima, ako vide da nešto stvarno ne ide, znači stvarno im trebaju pare, u opasnim su problemima, glupo što kažem, ali ove kineske radnje, mislim, stvarno im uvijek trebaju radnici. Uvijek trebaju, lupam, konobari, šankeri. Toga uvijek treba negdje. Ako ne u Petrovcu, u Beogradu. Ako ne u Beogradu, eno su gradovi u zapadnoj Evropi, samo traže jeftinu radnu snagu iz istočne Evrope. To su bedne pare u poređenju sa njima, ali to su pare 3-4 puta veće od ovih koje oni zarađuju ovdje. To su u stvari pare koje oni, znači, ako oni ne zarađuju ništa ovdje i radi kao vozač kamiona u Francuskoj, to je čist profit. Jer ne gubi vrijeme i zarađuje ogromne pare. Jer težak posao jeste. I zato kažem, ko je sposoban, ko je u mogućnosti da se obrazuje i naravno da vidi, da razmišlja pragmatično. Gdje je moja šansa, gdje mogu da zaradim, gdje ne mogu. Zašto bih učio ovo ako je to lepa humanistička nauka, ali nemam zaposlenje. Ajmo nešto drugo, ajmo da se drilujem da radim nešto drugo u životu. To je moj savjet. E sad, ko je u dilemi, recimo, srednjoškolci koji su možda u dilemi šta da upišu i tako dalje, gdje vidiš, ti si malo čas spominjao matematiku, IT sektor, tako kao nešto što je apsolutno trend u celom svijetu, dakle, pa će i ovdje biti. Gdje vidiš našu zemlju 2015. 2020. godine? Možeš tu neku projekciju onako da napraviš? Nezahvalno je to, slažemo se. Ne, po trenutnim uslovima. Ko će dobiti naredne izbore, to je jako bitno. Ali mislim da će zemlja da stagnira generalno, mislim da će vrijednost dinara mora da padne. U narednih 7 godina možda će vjerojatno biti na otprilike 200 dinara za 1 euro. Bićemo van Evropske unije, bićemo možda na korak učlanjenja u NATO alijansu. Tek ćemo tada završimo formalizaciju odnosa sa Kosovom i mislim da će
zemlja će stagnira, generalno ne vidim ništa epohalno da će se promeni u narednih 10 godina. Nakon te 10. godine mislim da može da se očekuju realni pomaci, ali opet u poređenju sa Evropom mi ćemo biti toliko daleko da je to... Ovde postoji jedna struja, jedan, ne bih rekao možda dominantan, ali prilično jak korpus ljudi, dobro, razmišljanja, dakle o tome da su zemlje zapada, Evropa da je tu tik pred raspadom, da je Amerika već onako, samo se krije tako ta vladajuća oligarhija, otprilike tu recesiju, ono, prezaduženost i tako dalje, a da su u ekspanziji zemlje istoka, Brika i tako dalje. I to je zaista ne mali broj ljudi koji ovde razmišlja na taj način. Kako ti gledaš na to? Zemlje Brika jesu u ekspanziji, ali je bitno napomenuti odakle one kreću. Postoje nešto što se u ekonomiji zove efekat jurnjave. Ako ja kao recimo, ne ja kao ja, nego recimo ako jedan Amerikanac zarađuje ove godine 35.000 godišnje, a sledeće godine zarađuje 30 i recimo 8.500 godišnje. On je 10%, da. On je 10% bolji. Ali recimo neko ko zarađuje, znači to je promena od 3.500 dolara, ali neko ko recimo u Indiji zarađuje godišnje 200 dolara i neko ko godinu dana ili 3 godine posle toga zarađuje 3.700 dolara godišnje, njemu je to promena od skoro 200%, od skoro 2000%, znači 20 puta. I to su velike, velike promene, tako da se, znači, zemlje istoka jesu u usponu, ali ne u tolikom da one u neko skorije vreme mogu da dostignu ekonomije Evropske unije združene, Amerike, pa recimo čak i Kanade, Australije, Novog Zelanda, Japana, to su ogromne ekonomije koje niko osim Kine, čak i Kina na tom nivou države, Kina može da dostigne, već je dostigla Japan, ali toliko mnogo ljudi imaju da se taj progres osjeća, ali se mnogo sporo osjeća za sve što nije u gradovima. Znači, svi koji nisu u gradovima mnogo, mnogo sporo osjećaju taj napredak. Tako da je zabluda, odgovorno tvrdim, da je zabluda naroda u Srbiji, koji bi zbog istorijskih okolnosti hteo da se raspadne Amerika i Evropska unija. Evropska unija se neće raspasti, Evropska unija može samo da se federalizuje još dalje, da postane još više savezna država. Evro će biti sve jači u kasnim godinama, Amerika se već izvlači iz recesije, oni imaju problema sa nezaposlenošću, ali njihova nezaposlenost se vrti oko 8%. U Srbiji ona konstantno oko 26-27. Tako da, mislim da je, kogod misli da, evo, sutra oni propadoše, velika, velika zabluda. I zemlje zapada polako klize na dole, ali neće biti još dugo, dugo godina dok se to ne desi, a za to vreme mi moramo da živimo u tom okruženju u kom smo. Igore, mi polako dolazimo do samog kraja emisije, imamo nekih još 5 minuta otprilike vremena, da nam nešto kažeš onako o svojim nekim daljim planovima, profesionalno si rekao o tome šta ćeš raditi. Ja, poznajući tebe, ne verujem da ćeš ti tu negde stati. Najkonkretnije pitan te u smislu edukacije, obrazovanja. Da. Imaš li tu neke planove da se ovako dalje usavršavaš? Znači, opet, nakon tog, tih par godina koje bih ja, možda godinu i po dana koje bih radio profesionalno, hoću da uradim master program ili u Varšavi ili u Budimpešti. Budimpešta mislim da ima bolji program zato što ja hoću te istočnoevropske studije. To je možda mnogo bolje i konkretnije i mnogo bolji socijalni kapital jer je akreditacija opet američka od tog univerziteta. A ovo u Varšavi mi daje mnogo bolji pregled toga kako jedna zemlja može da se reformiše od najsiromašnije zemlje istočne Evrope do apsolutnog ekonomskog lidera, jer Poljska je jedina koja nije imala recesiju na celom evropskom kontinentu. Tako da mene Poljska kao zemlja zanima puno, kao pozitivan primjer istočno tog slovenskog mentaliteta koji je uspeo negde i šta su oni to uradili, šta ja moram strateški da uradim to u Srbiji ili sa svojim životom. Imaju isto program tih evropskih studija koji se meni sviđa i naravno ako mi se ponudi prilika možda bih opet otišao u Ameriku, ali mi kažem treba mi malo tog evropskog haosa da naučim da improvizujem opet jer sam, kažem, radio sam u jako strukturisanom okruženju i sad ne znam toliko dobro da improvizujem i to mi je jako potrebno. Tako da ta dva sveta moram da stalno povezujem i da gradim mostove, da jedna od te dve vještine ne bi zamrla. Neki ponovni odlazak u Ameriku i tamo, pretpostavljam, ostavio si puno tih kontakata koji traže da povremeno budu, dakle, da hteo bih da radim, ako mi se ikad ukaže prilika, da radim jednu kampanju, ali da to bude, kad budu predstavnički izbori, jer imam par prijatelja u Virdžiniji. Evo, ovde političara, puna kapa kod nas, a ti pominješ Ameriku, kod nas. Ne, ako ikad budem otišao u Ameriku profesionalno, mislim da bih tražio da radim, znači, te moje prijatelje koji su sad u političkom svijetu, oni polako
ustaju, što se kaže. Oni ako ikad rade te kampanje predsjedničke za kongresmene, senatore, hteo bih jednu ili dve takve kampanje da radim. Baš me zanima. Imaš ti svoje favorite tamo, onako što se pretpostavlja da ima? Ja sam republikanac. Republikanac. Da, doduše liberalan republikanac, ali i republikanac i dalje, da. Tako da... Dobro, što se naše političke scene tiče, neću te pitati koga ne, favorizuješ. Ne, pa nemam apsolutno nego, ali kako, u smislu kampanje, kako ceniš ove kampanje? Bili, nedavno su bili izbori. To su dobro, ovaj... Amerika imala svoje probleme, tamo, ne znam, ovi listići. Da, ali njihovi problemi su druge prirode. Jer Bush da pobedi. Da, njihovi problemi su prirode toga da svaka država dizajnera svoj izborni sistem. Znači, kako oni broje glasove. Elektore, ona je to. Da, da, ali to je drugi problem. U Srbiji je problem realno, jer postoje pritisci. Recimo, ja sad ako sam stranka, zovem, imam kombi svoj i kažem, idemo, dao sam ti, ne znam, ćerki posao u lupam nekom javnom preduzeću, idemo da glasaš za mene, ti i tvoja familija, znači baba, deda, ne znam, sa jedne strane, baba, deda, sa druge strane, i ja tačno znam koliko glasova mogu da računam. I druga stvar koja se recimo dešavala u Crnoj Gori, verujem da se dešavala u Srbiji, ljudi su morali da telefonima slikaju svoje listići da pokažu tome ko ih je zaposlio. To su recimo stvari koje ozbiljno koče put Srbije ka nekoj modernizaciji, ne pričamo o Evropskoj uniji. To su recimo konkretno stvari koje ozbiljno, ozbiljno prete da ugroze građanski poredak Srbije i da ugroze svaki dalje razvoj, jer ljudi, jer strane firme znaju s kim ima posla. On kad vidi to, on će se kaže, ljudi, vi ste neozbiljni kao radna kultura, ste neozbiljni, kao kultura. I neću se bakćem s vama. I to je veliki problem. To je prvi politički problem koji mora da se prevaziđe, to je taj znači favoritizam, znači pozivanje na usluge i ti pritisci na biračko telo. Eto, dođu smo polako do samog kraja, imaš lepu značku na reveru, ćeš da je skidaš kad ideš 1. marta u Prištinu? Pa nemam potrebe da skidam, ja imam svoju zemlju, ja duh moje zemlje promovišem svuda, a to kako neko protumači, to je potpuno njegovo pravo, samo dok mene niko fizički ne udira, nemam potrebe se plašim. Dobro, ti si bio i bodyguard, da, nije baš jednostavno tebe da, fizički. Da, pa mislim, ono, visok sam, korpulentan i sve to, ali ne, mislim, ja od Amerikanaca sam naučio to da se ne treba stidjeti svoje zemlje. Znači, moja zemlja nije ni premijer Dačić, ni predsjednik Nikolić, ni, ne znam, Đilas gradonačelnik, no moja zemlja nije ni, ne znam, bilo kog poslanika, političara, nebitno. Moja zemlja je Milutin Milanković, moja zemlja je Mihajlo Pupin, moja zemlja je svi ti Nadežda Petrović, moja zemlja su svi ti intelektualci, Dositej Obradović. To su intelektualci koji definišu duh naše zemlje kao takav i taj mentalitet koji ja volim i koji ja vidim da može da se, da se poštuje u našem narodu. A ovi trenutni politikanti ili političari, to dođe i prođe. Ali reči tih velikih ljudi ostaju i dalje iza nas. I zato ja kažem, ja svoju zemlju volim i promovisit ću svuda i nije me sramota da kažem odakle sam i ko sam. Igore, naša zemlja si i ti. Hvala ti na ovom večerašnjem gostovanju. Naša zemlja ste i vi, poštovani gledalci, posebno vi mlađi. Nadam se da ste uživali u ovoj priči. Neću reći uživali, možda eto ponekad i čuli neku malo gorku stvar, neku stvar sa kojom se niste složili. Pretpostavljam da je dobar deo vas možda u nekom trenutku zažalio što nije ovde kao treći sagovornik da nešto replicira. Hoćemo li imali ti prilike da napravimo neko ovako, neko druženje, evo sad pada na pamet ideja apsolutno, da bude neko ovako da pozovemo mlade ljude, debatu neku tako. Ne, apsolutno da, ja mnogo volim da se svađam s ljudima, da diskutujem. I apsolutno, ja sam za svaku varijantu. To se eufemistički kaže, tako dakle. Da, znači ja volim da diskutujem i da razmenjujem mišljenja. Dobro. Sa drugima i ja sam za tu varijantu kad god vi hoćete. Eto, hvala ti još jednom na ovom gostovanju, hvala na ovom lepom razgovoru. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Bilo je ovo još jedno izdanje emisije Fokusiranje. Moj i vaš večerašnji gost bio je mladi, ambiciozni, kreativni, snalažljivi i momak u koga se treba ugledati, Igor Zlatoje. To su vaše reči. Hvala još jednom. Živeli. Hvala i vama na pažnji. Laku noć.